šta je ovo, šefe? Voda teče stalno. Pa teče, mora da je ventil. Pa to oni koriste da piju vodu, kažu. Ama koriste i za prejenje materijal. Kažu da im dozvolil komunalac. Ne znam, pet čuješ sam. Pa dobro, komunalac ako je dozvolio, nije dozvolio da ne prijave ako su pokvarili. Pa trebali su da prijave. Da. Evo, gledaj, jezero.